A u drugari moji, sad će Nova godina. Sad će Nova godina. Moj nekadašnji majstor praktične nastave je uvek govorio sad će Nova godina, sad će Nova godina. Drugari moji, dobro došli u novi vlog. Ček, nije to to. Evo ovako već može. Dobrodošli u novi vlog naravno snimam iz ruke. Posle 100 godina, posle jako dugo vremena, ovaj video želim da posvetim malo 2022. godini, malo ćemo ispričati šta se tu sve desilo. Ova godina nije baš bila posvećena klipovima, ali je bila posvećena dosta velikim projektima, dosta stvari se meni desilo u životu, ipak moram sesti, ali posle sponzora ovog videa. Registrujte se brzo, lako i jednostavno. Na ovom sajtu inače možete preuzeti igrice, operativne sisteme i raznorazne programe po veoma povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete, da kliknete na određenu igricu, operativni sistem ili program koji vam treba, iskoristite promotivni kod koji je VE8 i imat ćete mali popust, koji nije nešto, ali svaki popust dobro dođe. Dakle, Windows umjesto $16 platit ćete konkretno $13. Platite Paypalom, Master karticom, Visa karticom. Odmah pri kupovini na vašem nalogu pojavit će se ključ za igricu, operativni sistem ili program i jednostavno sakupljajte poene i očekivat će vas još raznorazni pokloni. 2022. godina. Slično je počela kao što će početi 2023. Znači zaista početak 2022. godine mi je bio pre depresivan. Ne kažem da se sada osjećam tako, ali vrlo slično iz nekih mojih privatnih razloga, iz mog privatnog života, ali bože moj, vreme leči sve, to sam naučio, to je jedna zlatna stvar. Sve je prolazno u životu. Uglavnom, proći ćemo malo kroz 2022. godinu. Kao što sam spomenuo, ovo je bila godina koja nije bila toliko posvećena videoklipovima, ali je bila posvećena projektima, poput renoviranja dnevne sobe. Taj projekat je trajao puna 4 meseca i za ta 4 meseca sam ja izbacio 15 videa, možda i manje, nisam 100% siguran. Smatram da su videi u 2022. godini bili poprilično zahtevni i nisu mogli da se snime za 1, 2 ili 3 dana, što će se u 2023. promeniti, to sigurno. Planiram također neke nove projekte koje ćemo kasnije spomenuti. Uglavnom, dva velika projekta koja su mi se desila, to je kada sam se odselio u Beograd na mesec dana. Tu sam zaista upoznao dosta novih ljudi, novih prijatelja, također putovao sam ove godine na dosta mesta, ne mogu da kažem da nisam. Nije da sam zapostavio video, ali sam se malo više posvetio sebi i svom privatnom životu, eto, iskreno da vam kažem. Naravno, nastavljamo dalje sa snimanjem videoklipova, sa snimanjem videomaterijala. Dosta vas mi je komentarisao da vam nedostaju popravke, iskreno i meni. Ali jednostavno morate shvatiti jednu stvar, da ja sada trenutno nemam uslova gde da popravljam više stvari. Znači kuća je, odnosno interijer kuće je sređen kompletno. Ne kažem da ja to neću raditi, ja to želim da radim. Kada budem napravio radionicu jednog dana, meni je želja da ja vama snimam live popravke. Znači neko mi donese recimo veš mašinu, donese mi sudo mašinu, donese mi sušilicu, ja upalim live kameru i snimamo 2-3 sata live, tražimo kvar, otklanjamo kvar i tako dalje i tako dalje. Znači to je neki cilj, ali to naravno zahteva poprilično dosta vremena, budući da sledeće godine planiram novi projekat poput zamene kompletne krovne konstrukcije i krova. Također planiram dvorište da preuredim,
Također planiram i ulicu da preuredim, da tu postavim podzemne prskalice, što ću također naravno snimati. Također planiram i baštu da preuredim, da posadimo neke tuje, neke lešnike, maline, možda neko voće, kompletno to da se sve ogradi. Naravno, ko zna šta će se tu sve zanimljivo desiti u međuvremenu. Život je jako nepredvidiv. Znači, 2022. godina je bila, evo ovako, pokazat ću vam to na dijagramu. Znači, ovako, pa opet ovako. Ne baš ono na dno, ali kao simbol neizmeničnog napona, odnosno taj talas. Znači, uvek onako ima uspona, ima padova, ima uspona, ima padova, ali šta je tu je. Ovaj video inače snimam 30. decembra, planiram nešto na zidove da postavim, također želeo sam ovo sve da vam kažem, imam naravno i novog člana, to je tufnica. Tufnica treba da se kupa, jer je prljava, bila je napolju. Inače, moja ljubav prema životinjama se ogleda još iz detinjstva, to sam također spomenuo 100 puta. Znači, ja sam odrastao uz mačiće, kučiće, doduše papagaje nikada nisam. Imali smo sijamske mačke, imali smo jazavičara, imali smo vučijaka, crnog vučijaka, pravog vučijaka, male kučiće, ne sve u isto vreme naravno. I to je nešto što ja volim, biljke, životinje, znači moja kuća je prepuna toga, videli ste, imam 3 odlaste mačke, imam 2 psa sada, tako da nas ima 5 u kući. Što se tiče devojke, to je jednostavno završeno odavno. To vam također nikada nisam rekao, ali ja to čisto da znate. Električne instalacije su nešto što ja volim i nešto čemu bi volao još više da se posvetim, u smislu da nađem neke ljude koji bi išli sa mnom tako nešto da rade, i tako dalje, i tako dalje. I u principu, manje više čuli ste neke bitne stvari, a sada, hajde da vidimo šta ćemo da radimo danas. A ovo vreme nije normalno, znači ovo zaista nije normalno, da ću novu godinu čekati u duksu. Znači napolju je trenutno nekih 11 stepeni, sutra kažu 15 stepeni sunčan, strašno. Mislim, okej to ono, tići će manje ogreva, ali nije, zaista to nije normalno. Posle ono u junu da treba da ložimo, ne ide. Kao što znate, ja sam pre nekoliko nedelja izradio reklamu od klasičnog neona i istu tu reklamu bih volao da postavim ovde na zid. Privremeno, ne zauvek, jer nije da ne priliči ovoj prostoriji ta reklama, ali neko mi je ovaj zid prazan. Ovde je planirano neko ogledalo, međutim, odustao sam od toga. Najvjerojatnije će tu doći neki ormarić jednog dana, ali o tom potom. Međutim, pošto viri ovaj provodnik ovde, idealno je da se tu priključi ta reklamica, odnosno taj logo, i ono u fazonu nekad kad snimam da tu uključim da svetli u pozadini. Tako da ćemo sad to tu da ušrfimo. Meni se čini da je ova tabla malo nakrivo. Meni se čini da je ova tabla malo nakrivo. Jeste kriva je, zato što pleksiglas nije ravan, odnosno natpis nije postavljen u ravni. Ali dobro, bože moj, ovo je samo privremeno ovde, a i fora je ono da se vide ti kablovi i to. Okej, nije baš lepo, ali dobro, svejedno. Lepo izgleda neon na zidu, eto, sada ga prvi put faktički uključujem na rad i ne ide preko smart sistema, znači klasično se uključuje i isključuje ovde na prekidaču. Ali o tom potom jednog dana kad bude postojala radionica, onda će tamo biti postavljen do daljnjeg. Postoji mogućnost da će biti na gvozdenu mrežu postavljen i da sve bude faktički crne boje. Tada će se i trafo savršeno uklopiti i naravno sam natpis. Ja ove godine nisam kitio jelku, niti sam ukrasio kuću novogodišnjom rasvetom, nekako ove godine nisam bio u tu fazonu, nisam bio ni prošle, nego čisto reda radi, a ove godine sam taj red izostavio. Ova slika vam je vjerojatno poznata sa Instagrama, ukoliko me pratite tamo. I sad ću vam ispričati kako je ta slika došla u moje vlasništvo, odnosno u moj posjed. Cijela priča je počela nakon izbacivanja videa kada je dnevna soba u potpunosti završena. Sam spominjao da želim neke slike da ubacim po zidovima, što sam ja zapravo i uradio. I dobijam ja mail od Snežane iz Novog Sada da bi ona meni napravila neku sliku.
a da ja odaberem nešto što mi se sviđa. Ja tražeći po internetu naletim na ovo. Iskreno ovo mi se svidelo nekako da ubacim iznad kauča, međutim iznad kauča sam dobio poklon slike, tako da sada imam i previše slika u kući. Budući da sam to rekao u videu, taj video su pogledali moji drugari, su bili svi u fazonu da mi donesu neku sliku. I u principu ovu sliku ću baciti u kancelariju, odnosno u sobi iznad kreveta. Nekako u toj sivoj sobi može da se uklopi na sivi zid, budući da ovdje ima nekih sivih, nekih crnih detalja i naravno ova crvena fleka dominira ovdje. Još jednom želim Snežani da se zahvalim na ovoj slici, zaista lepa slika, naravno slika je na platnu, u sliku je uloženo dosta vremena i truda, tako da umesto jelke ću ja faktički okititi kuću slikom, neonom i ko zna čime još do kraja ovog dana. Inače, meni zbog akustike znače slike po zidovima, odnosno da su mi zidovi što popunjeniji kad snimam, da ne bi bilo odzvanjanja, kao na primjer ovdje. Ovdje tačno nešto fali na ovom zidu, ali dobro, kao što sam rekao, može dođe jednog dana neki ormarić ili tako nešto. Mada ne bi nešto ni previše da bude popunjena prostorija. Razmišljao sam možda i ovdje neki tepih u trpezarijskom delu da stavim, ali odustao sam za sad. Kako bi tufnica imala što manje posla oko tepiha. Voli da se igra sa tepihom, uništila mi je čak 2 komada u kupatilu. Bukvalno nisam još ni doručkovo, trebalo bi da odem u shopping, da kupim neke novogodišnje paketiće, da odnesem deci od nekih mojih prijatelja, trebalo bi da sipam goriva. Inače, što se automobila tiče, da, to dok nisam zaboravio da vam kažem, nije rešeno onaj problem još uvek, ne znam šta je, neka plastika, neki metal, i to se čuje samo na 2000 obrtaja. I to kad je auto hladan, kad se malo ugre, odnosno kad se malo vozi, malo više vozi, tada se ne čuje toliko jako, ali uglavnom najučestaliji zvuk je na 2000 obrtaja, znači ono kada menjam iz druge u treću, tada ono brrrr se čuje, ali već sam navikao šta da radim. Ok, idemo u mali shopping, u duksu naravno, pošto je toliko toplo napolju da nema potrebe za jaknom. Ove dve prostorije strogo moram da zatvorim, jer ako tufnica uđe, dok se budem vratio, biće izgriženih kablova, tepiha. Uglavnom, ova prostorija je za nju, samo se plašim da ne krene ploča da mi izgricka, da nađem haustora izgrickanog ili tako nešto, onda će biti veselo. Da vidimo koji je nivo štete. Ao sićo, goco, ne mogu ne zamislim kako je vama sa 3 psića. Ja s jednim jedva izađem na kraj, vama svaka čast. Samo da mi se ne dočepa mikrofona ili neke skuplje malo stvarčice, da se ne poigra s tim. To je to, drugar kod koja treba da nesem poklon, treba nešto da mu se zalim, ja rekao, nikakav problem. Ne znam da li se sećate, ima sigurno 4 godine, možda čak i 5. Kada sam na ovom Audiju nešto majstorisao i evo, 5 godina kasnije opet majstorišem. Sada je 4 sata i 50 minuta popodne. Video će izaći negde posle 19 časova večeras, jer ovo je posljednji video, posljednji vlog u godini. Sljedeće godine potrudit ću se da bude malo više vlogova. Ove godine se nisam baš tome posvetio, uglavnom su to bili neki serijali ili videi posvećeni nekim temama, poput onog izrade neona i tako dalje, ne mogu sad ni ja više da se setim. Naravno, nastavljamo dalje, nastavljamo sa sadržajem, sa idejama. Kod mene će uvijek biti sadržaj ideja, nekad češće, nekad malo ređe, to sam uvijek govorio. Eto, ulazimo polako i u 8. godinu i nadam se da će biti još dosta godina, Bože zdravlje, to je najbitnije. Tako da, drugari moji, u principu,
Ovako se završava jedan moj prosječan dan, znači skoro svaki dan negde nešto majstorišem i kad bi ja to svaki dan snimao, to bi bilo, ko zna šta bi to sve bilo. Ali, eto, ne mogu ni ja, jednostavno dane ne predvidim, ne mogu predvidjeti šta će se desiti, ko će me zvati i tako dalje i tako dalje. Naravno, treba nešto da ostane iza mene, jel da? Između ostalog, želeo bih da vam poželim sretne praznike, sretnu novu godinu, da uđete sretni, nasmejani u 2023. Ponavljam, zdravlja, sreće, to je najbitnije, a ovo ostalo će valjda biti kako treba. Tako da eto, drugari moji, sretna nova godina unapred, praznici, želim vam sve najlepše i mi se vidimo u 2023. I jedan mali teaser, prvi video koji će izaći u 2023. godini će biti jedan film koji vam vjerovatno poznat, ali kapirate o čemu se radi.